U skladu sa našom planskom dokumentacijom mi smo planirali da uradimo rekonstrukciju trga i da izmestimo kišni kolektor od jezera do početka apartmana dole niz Obudevicu, tako da smo iskoristili priliku da to uradimo u vreme vanredne situacije, da vlasnici ugostiteljskih objekata i naši gosti ne bi trpeli još jednom dodatnu štetu zato što ne mogu da rade i ovo je dobra prilika za nas da dobar deo tih poslova odradimo u vreme vanrednog stanja. Već smo jedan deo posla odradili i predstoji nam još dodatnih poslova na uređenju i samog jezera, tako da će centar Zlatibora imati jednu potpuno drugačiju fizionomiju, drugačiji oblik i drugačiju sliku. Bilo je puno i nekih privremenih lokacija ovde na samom trgu, oko trga, bilo je i izdato i lokacija za bicikle, autiće, za te sadržaje za decu, toga više neće biti. Svi će oni biti prebačeni sad u zajedničke objekte koji će biti u nizu ispod Zlatnog Bora do ulaska u sam centar Zlatibora, tako da će Zlatibor imati sada jednu potpuno drugačiju, uređeniju sliku, jer do sada moramo iskreno biti, ovo nam i nije bilo za obraz i za ulaganja i za ono za što smo mi planirali, da se u kom pravcu Zlatibor razvija, tako da, eto, kaže, došlo je vreme da sredimo ovo, za ovo je trebalo i razumevanja i novca. Ako neko pita zašto to niste uradili ranije, pa moram da podsjetim i naše meštane i neke dežurne kritičare da su brzo zaboravili kako izgledao nekadašnji ovaj trg i došlo je vreme, menjaju se zahtevi, menja se ponuda i da se rekonstruiše trg i da odradimo rekonstrukciju i postojećih instalacija, tako da uvek to dođe na red kad bude novca, kad bude razumevanja i ako su dobre namere, sve će dobro da se završi. Nama je bitno da za ovo što radimo imamo podršku i naših meštana ovde koji žive, imamo podršku i investitora koji ulažu ogroman novac, a nadam se i da će turisti biti zadovoljni koji dolaze u sve većem broju.